pusti kao sliku. Ne snapuje loptu nikom. Nema greška. Treći set. Thank you.
Imam nešto noge. Ili možda si... Boga mi je Nikola da mu pojede dva seta pa stane. Šta to nisam igrači, jaki igrači, buduće nade, Aca, Uroš, itd. Vraćamo se s tonom tenisa. Osjeća se miris pobede u vazduhu. Pustio goluba. Ustao se snimanje, nisam pustio. Wow! Yeah.
sekolah. Bravo. Pobedio je Nikola Ljubisavljević. Naš as. Da, Peha ostaje u Jagodini. A ostajemo i mi. Ostajemo i mi u Jagodini. Ne, da, ostajemo. Dođi vani još dva minuta, ajde još dva minuta, kad smo stali do sad. Ha ha ha.